kao i prethodnih godina, tako i ove godine dodeljujemo svetonikoljsko priznanje građanima, udruženjima, ustanovama, grupi građana, preduzećima, odnosno svim ljudima koji su u prethodnom periodu na neki način uticali na razvoj, promociju grada i doprinijeli uopšte samom pozitivnom izgledu grada Šida. Ono što želim da kažem jeste da građani su ti koji u dolasku u mesnu zajednicu pismenim putem ili na adresu email adresu mesne zajednice sid@gmail.com do 18. maja mogu dostaviti svoje predloge. Savet posle razmatra te predloge i 22. maja kada obeležavamo dan na prenos možete i u Svetog oca Nikolaja i dan mesne zajednice Šid, odnosno grada Šida, mi ćemo na svečanoj sednici dodeliti svetonikoljsko priznanje. Ono što jest, što želim da kažem, a prethodnih godina smo imali pitanje od naših sugrađana, jeste da su građani, znači ti koji predlažu, ne možemo mi da predložimo kao savjet i ne možemo mi da dodelimo priznanje nekome ako nije predložen. Tako da kroz istoriju, odnosno kroz prethodne godine, veliki broj udruženja, preduzeća i ustanova je dobio ovu nagradu, tako da građani slobodno mogu do 18. maja da dođu u mesnu zajednicu, dostave svoje pismene predloge ili da pošalju na e-mail adresu, a savjet će na sednici 19. maja doneti odluku o dobitniku ovogodišnjeg svetonikoljskog priznanja.